Sad, neću to. Slušaj me. Hoće ono kada đavo poludi. Kako se zove ta pjesma? Kad đavo poludi, razumiješ ti me? Da mi daj, brat. Hoću da poludi, razumiješ, ovo je nova godina. Ej, što da imam karticu da mi provuče to? Hop, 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 a sve me vuče u nebo, ne znam. Vježbaš, a? Vježbaš, jel? Ljuba, ne moram da vježbam. To na meni snagu ne trošiš, to na meni ne vježbaš. Stani, ljubavi, kako si mi lijepa noćas. Imam jednu molbu za tebe. Udaj se za mene. Đuro, pa ja sam udata. A čekaj malo. Pa za koga si sudala? Za tebe, budalo jedna, pijana. U sunce ti jebema, izvidi, lijepo sam. Sad sam najsrećniji čovjek na svijet, malo sam popio, razumiješ ti mene? Opet pijan, i šta vičeš ti? Jesi fino rekao komšijama da idemo u Dubaji za novu godinu. Ma jesi rekao da me vodiš na egzotiku i sad te svi čuju, do ove orkestra. Molim te, ali moram da ti se izvidim srećo, razumiješ ti mene? Ja i ti jesam rekao za Dubaji, ali kad sam vidio srećo, koliko to košta, doček, 4.000 evra za 5 dana. Doček, razumiješ ti? Pa ja ne vrijedim, jel? Ma vrijediš, ja da ne bilo nego ja i ti možemo za te pare 29. novembar da dočekamo. A ne 3 dana za novu godinu. Sram te bilo. Sram te istid bilo. Znaš za koga su dala ja da zavijem? Još pozvoj društvo. Pa ti si kraj. Jel da žurka, fešta, aha. Neće zamjeriti komšije, razumiješ ti mene? Neće poznati ih niko. Ma ne čuje ih niko, niti ih prepoznaju, ja. Ja sam rekao da sam izdao stan za maskembal. Za maskembal? Imam Đuro kliker, ja ne vjerujem. Za maskembal. Sve moje prijateljstvo doće maskirano, razumiješ ti mene? Odlično. Ima da su duševni sveći. A jesi zvao možda i pjevačice, da mi reci, a? Šta? One tvoje švalerke, da ne nabrajam sad. Ja! Ti. Ja! Ti. Ne vrijeđaj me, lijepo sam za novu godinu. Ti znaš da ja samo tebe volim. Sve ja znam. Nemoj se praviti budala uopšte. A nije sam baš svaku, razumiješ? Nemoj da nabrajam. Ja mi zlata, Sandra ova ona. Oh, pa vidi sveće. Tri tačkice. Znači, baš svaka da dođe, imaju prelad, razumije, imaju tezge, pa ne mogu sve da dođe. Bolje da mi na oči ne idu, rekla sam. Slušaj me, srećo. Znao sam da će to da te malo iznervira. Ali sjedi, molim te, nešto ti kažem. Slušaj me. Znaš li ti da sam za tebe napravio jedno strašno iznenađenje? Jel, kako? Znao sam da neće da se svidje, razumiješ ti mene ove pivačice. Onda sam ti napravio ekskluzivu. Ekskluzivu, meni? Uplatio sam ti za svaki slučaj da me zamrzneš za novu godinu. 3 dana ekskluzivno, luksuzno doček nove godine. Ekskluzivno? A šta? Šta? Gdje? Na psihijatriju. Čuo sam, bit će tamo 3 dana ludnica. 3 dana ludnica za novu godinu, razumiješ ti mene? Znaš ti kako kad smo mame tamo, pa to je slava nova godina, to je fenomen. All inclusive. All. Budem li vidla ovde, na ovom mjestu, jami, zlatu, veru, da ne nabrajam dalje, razvodim se istog sekunda. Pa dje, kako? Ja došla po dogovoru. U sunce ti jebem, izvini, molim te. Izvini ti, jel znaš ti, jel rekao da je oženjen, a? Jeste. Jesam, svača čast. Samo izvini za sekundan. Ne. Samo da ja deš... To je ljubomorno. Pa ljubomorno, šta će kukavac, šta ti je? Možemo i ti biti opet zajedno, a? Pa možemo, ja da ne... A posjećam. Slušaj, ja imam sve adute da budemo zajedno ponovo. Ljepota je prolazna. Pamet je prolazna. Ja nemam ni jedno ni drugo, znači nemam šta da mi prolazi. Eto ti. Ovo je prijateljski, razumiješ ti? Prijateljski. Gde sad, slušaj me. On meni cijele godine živce kida. Gde sad pusti gospođu da pjeva? Molim, kad sam mi došla. Pjevaj, izvoli. Dva večera se veselimo. Ajde. Aj, trešio me. Dobro, gde u redu je. Hvala. Evo, lijepo sam vas svaka tuča. Neka, neka, pamtit će tebe, Đurovo, ja ti kažem, oćera mi sve živo društvo, oćera jami, ona lijepo kaže, ostani, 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 ode jami.
Džes mi je društvo, s kim ja da šedim sad? A zbog ja mi igra suza u oku. I treba da ti igra suza, izvini, molim te. A džesu mi sad hrvuje, nema mi ovoga, nema mi onoga, nema mi ajdemija, nema mi ove salvete. Baš me čudi da ih nema. Sve si hoćerala. Ja mislim... Evo, duši se, joj! Dobra, došla salveta. A pala bolj te našla. Vidi kako sam se sredila, ko golf pred registraciju. E, baš. Svaka ti čast. Reka mi, za novu godinu, za novu godinu samo pomisliš i novu godinu ti donese novu ljubav. Ja se sredim i izađem ispred zada. Kad pogledam ono račun za struju. Eto ti, Adlade. Ali gde su ustali, bre? Gde su drugi? Gde hrvoje? Gde su vi, brate? U sunce ti jebem, šta je ovo? Gde znam? Šta je ovo? Slušaj ti, odabi! Gde treba mene živo prase, ja sam ga zahtio jednoga tamo nasto! Vidu ovoga! Čuro? Ko je ovo ja da ne bio? Hajde mi! Pa gdje si, ja da znaš li ti što su tri praseta pobjegla od kuće? Čuro, ne možeš da veruje! Šta je bilo? Došli smo vozom sa onoga Pantersima, onim pevačima, vraćaju se sa tezge. Tom. Kako smo zaspali, tako nas je opljačkao sa gardera. Pa ima da ih povatam se. Evo vidi ga, Hrvoje se pretvorio u pčelicu. Ko bi rekao da je ovo Hrvoje? Ja mislim da se mala pčela zvala Maja. Skroz su nas opljačkali, ali imali smo malo sreću u toj nesreću. A što? Naletili smo na nekakve glumce. Pa smo mi morali. Vi njih malo sredili, jel? Mi smo malo njih sredili. Moj, kurvoja, a buh to ja da ne vidim tebe. Znaš šta, nikad ljepši izgledanije si, majke. Pa ti, joj, vid ovoga, pa Hrvoje ja da ne bio. Pa ti, kada si ugradio plinsku bocu u stomak. Ma nemoj mi reći. Kako ne tiš ti za ti, da? Ljera, ajde ne preteraj. Prvo smo gladni i ženi, jer su došli iz motela Era da ovdje reklamiraju, ali da sedemo. Evo sve tu. Žarkov orkestar je tu. Ovo je posljednji put više ovdje da dolazim. Što? Mi sada, za ovu novu godinu, moramo da budemo i vedri i nasmejani. Da, znaš, jer ni novoj godini nije sve jedno što dolazi u Srbiju. Znaš, moramo i mi da se razumijemo. I da ti kažem, sve vas je pozdravio moj prijatelj. Sve vas je pozdravio moj prijatelj, onaj direktor, znaš, da ti ne pričam, direktor. Onaj moj školski drug. Jeli? Zajedno smo kupovali diplome. A jeli? A dobro. Možemo li? Sjedite, izvolite. Izvolite. Ja ne znam šta pčele jedu. Cvijeća, nema, ima travuljak, čeve, pa zobljite vas. A ti, nemoj da mi letiš tu, pa ubadaš nešto. Ne, nikaj se ti ne brini ništa. Samo ti moram reći da je ovo ipak nepravda. Mislim, prelijepo je sve, ali nepravda je što ovako nema nigdje, nema snijega. Pa eto, Severina je vidjela snijeg u maju, a mi ga ne možemo vidjeti za novu godinu. Pa dobro, brate, biće. Prvo je, kako si glup! Mnogo si. Samo da ti kažem, Đuro, prvo je mnogo glup. Kaži. Sneg je kao afrička šljiva. Ne pada. To mora da spada. Tako je. Slomio krila, vidi. Slomio nam krila. Deda, ispredi. Pa, gdje će ovo čudo da poleti? Neke ptice nikad ne polete. Nemoj tako. Ćuti ti, debeli. Ti meni kažeš debel. Ja, debel. Kao mršav. Ćuti tu. Normalan, ja da ne bih. Pogledaj mi po zadinu. Nema gdje nekciju da primim. Čujem. Ima neki pevačov. E, pa... Dobro mi došli, prijatelji moji, pčelice, ovakve, da... Našo, Đuro! Pa, gdje si, prijatelju, nije se baš mislio na tebe, dobro mi došao, nema vidi. Ko je tebe zvao? Pa, pukla mi guma, pošli smo negdje na put ovam prema tebi, pa neko ima prijatelja Đuro! Tako je, da ti baš nešto. Kod njega svratim! Oprosti, koliko imaš namjeru da ostaneš? Koliko da ti ne dosadim? A što toliko hratko, majke ti? A da nije reći, Jošo, nikad te vidio nijesa da si praznih ruka došao u nečiju kuću. Nikad. A ko je rekao sam sam praznih ruka? Pa ne vidim, brate, jel vi vidite? A ne vidiš praznih ruka? Ha, sad ćeš da vidiš. Šta je sad odio? Zlata Petrović! Za nju su ruke uvek pune. Bravo. Slivu ple. Borra,
nešto da ti priznam. Ti si, Zlato, moj dobar prijatelj, je tako divna si žena, majke mi. Ovako kad te vidim, seksepin, erotski. Znaš šta mi se desilo prije neki dan? Šta, ljubavi? Čovječe Boži, tebi mogu da priznam i ti si sjajna žena. Naravno. Slušaj me. Sve do skoro sam mislio da sam sjajan ljubavnik. Razumiješ ti me da sam dobar u krevetu. Godinu dana kad sam vodio ljubav s njom je dahtala, dahtala. Ali mi je posle godinu dana priznala da ima tešku asmu. Lepo. Srećna ti nova godina. Hvala takođe i tebi i naravno svima od srca. Srećna nova godina. Dragička! Pa vi da znate šta sam ja za vas sad uradila. Pa znaš koga sam ja dovela, bre? Pa bez njega ni jedno veselje ne može da dođe. Nema dušu, nema srce veselje. Ma bez njega ništa ne može da bude, bre. Pa bez njega, bre. Pa jedino... Pa sa njega... Baraba dolazi, bre! Kako baraba? Baraba dolazi! Svedoči da sam ja bila vila, on bio moja baraba. Ja samo da dođem na red i... Šta da ti kažem, uvek si mi bio drugi. Uvek drugi? Uvek drugi. Pa svi smo mi uvek drugi, uvek smo drugi. Prvi je bio... Bilo ko? Samo da ti kažem... Da ne čuju ovi moji, da ti kažem ono poslovne. Znaš da ovi naši iz Beč... Tražili da se uvede novčanica od 30 evra. Od 30 evra? Jest. Zašto prvo 30? Pa kaže, kad se ide u čestitke, 20 evra kad daš sramota, a 50 kad daš mnogo, bre, ne možeš da zaradiš 5 dana. Samo 30. Tako, 50. 30 će da uvedu. 30. Koliko će i mi da uvedemo 30? Slušaj, ti si jedini čovjek mojega života koji je uradio da se ja osjećam kao vila. Pa daj da se usjećam kao vila, bre, barabo moja! Barabo, roka! Slušaj, moram nešto da te pitam indiskretno. Nemoj da se ljutiš. Nema ljutiš. Ti nemaš mnogo škole, ne? Pa imam nešto malo. Jeli malo? Oko, tako. A slušaj me sad, dobro, našao sam ti foru svjetsku. Mogu da ti pomognem na fakultet, da svršiš fakultet brzo? Ozbiljno. Majke mi. E pa samo mi to fali. Pa slušaj. Ajde. Ja sam ove godine u martu upisao fakultet. Završio sam ga u novembar. U novembar? Iz te godine. Svaka čast, Đuro. Tomo, ja da sam zna da je tako lako svršit fakultet, pa ja bi završio i srednju školu, sunce. Pa jest. Dobro. To ću ja. Dobro fakultet. Ja bi ga ostavio. Drugove sam. Pevaš ti, pevaš, a šta je sa tvoj ženu? Ne znam šta ti kažem, Saleto, ja sam se razveo. Razveo si si? Znači. Pa što si se razveo? Kako si si? Više puta sam to pokušao, sad je gotovo. Pošto ja došto ti kažem, gospodinu. Moja žena ti je isto kao kablovska televizija. Kako bi kao kablovska televizija? Pa ceo komšiluk se priključio na nju. Dobro bi. Jošo. Pa sad ti je izgleda žena spremna za digitalizaciju. Digitalni. Nego Tomo. Moli za vedu. Da priznaš nešto. Hoću. Ovdje presi ovako javno da se izjasniš. Priznajemo se. Priznaj. Šta je bilo sa nas sinoći? Kako bre, šta je bilo sa 3 sata? Do kad? Šta hoćeš da kažeš? Do kad ste vodili ljubav? Do 3. Do tri? Jedan, dva, tri. Malo li? E, ljudi, kad smo već kod tije fizičkih napora, razumiješ ti mene? Nije sam vas priča. Ljetos, kad sam bio u Crnu Goru, vozio sam ovaj reli. Lovčen jedan. Lovčen? Reli, brdsko-planinski ovaj. To, brdsko-planinski, znaš ti šta je to? To je hrabrost, to je čudovište. Nemo zeba. Znaš ti koliko nas ima? 100 takmičara, samo troje stigne na cilj. Prvi, drugi, treći. To stalo nema. Mene ti prokuva nekakvi mrčeni Jugo, ja ga frizira. Razumiješ ti? Jugo ti je prokuvo. Prokuvo, kuva, neki cetinjan iz brda gleda od ozgo. Vidje ovoga.
Ovaj moj Jugo bolje kuva, no njegova rođena majka. Ljudi, ja sam riješio, nema šanse, pa crknite od muke. Šta je sad? Hello. Hoću reći dobar dan. Htio bih vas pitati koliko košta da se rezervira 8 dana na Kopavniku kod vas? Aha. 1.500 eura. Rezervirajte mi 6 minuta. Tačno, Hrveta. Ljudi, nešto da vam kažem. Da li vam je poklonio nešto Deda Mraz u ovoj godini? Jel ti je poklonio? Nije. Nije, nije. Nije. Ni tebi, Đuro? Ništa, ja. Tebi, Hrvoje? Ne. Ne. Tebi, Đošo? Ne. Pa ne može, niste u njegovoj stranci. Mora da budeš u stranci. Ljudi, ovo što pomenu naš prijatelj Ajdemi, Deda Mraza, možda vi ne znate za jedan frampantan podatak. Skoro se vodilo u parlamentu priča ko je Deda Mraz, okle on. Dokazano je da je Crnogorac. Ma daj, ne prije. Ma nije upozvanim. Yes! Ide da vrat Crnogorac. Smiji se ti, smiji. Govore činjenice o tome, radi samo jednom godišnje i svima dijeli poklone. Ješto, ješto. Evo ja čekam da izađe ovaj iPhone 7. Da i njega ne kupim. Šta bi ti želela? Majke, trudovite. Joj, meni je svega dosta. Ja sam probala ovo. Šta? Pa htjela sam biti glumca, ali nema tu para. Ne, ništa. Ne, ne. Odlučila sam, idem u pjevačice, prijavljujem se za Zvijezde Pinka. Šta to pričaš, ljubavi? Zvijezde Pinka, pravac. Što? Ti da pjevaš? Ja, nego šta mi fali? Ili meni nešto fali? Pa neboj, majke, ti moram ti nešto reći. Jedna peruška i da poletiš. Ma neboj da se ljutiš, moram što ti rečem. Lijepo sam, ja ljepše kašljem no što ti pjevaš. Eto ti. A ti zisti. A vi kako to ljudi, da pitam nešto Tomo. Tomo, reci mi, ti maternji jezik imaš, jel tako? Hvala Bogu, imam maternji jezik. Imam maternji jezik. Ajde, objasni mi tu definiciju, šta je za tebe maternji jezik? Kad dođeš u... Maternji jezik u nas u CK Ciganskoj koloniji. Aha. Mater ja njemu, mater on meni, mater ja njemu i to ti je materni jezik. Samo ja da vam kažem, evo sudeći, evo, da se za novu godinu koriste plastične jelke, plastični ovi ukrasi, plastično, ne znam nije... Čaše. Plastične čaše. Tanjiri. Mi onda izgleda slavimo kinesku novu godinu, ne ovo obično. Sve. Tomo, pošto ide ova sad zima, razumiješ, već je stigla gore dolje, razumiješ, u Beograd ima dosta ovih zatvorenih bazena, je li tako? Ima. Šta misliš ti, Tomo, o zatvorenim bazenima u Beogradu? Pa šta mislim? Mislim da bi trebali da otvorimo te bazene, Đuro, pa nek se kupa narod. Oj, kupu mene, majke. Evo, pitanje za... U dve reči. Ne čujem, šta? U dve reči. Šta? Jedno pitanje. U dve reči. Da mi opišeš tvoj ljubavni život. Moj ljubavni život? U dve reči. In memoriam. Ja ti kažem, ja sam se borio moj brak da sačuvam. Ti znaš, znači nije ovo prvi put sam se, šta je bilo, bilo. Sećaš se kad se vraćam iz Beograda, ja? I dolazim ispred kuću, pogledam kroz prozor, gospodja moja se tovari s komšiju. Pa nezgodna situacija. Jes, ne valja, ne valja, žimi majka. Rekao, da li da upadam, da li da napravim incident ili šta. Ne, rekao, vratim se na stanicu, ja gurnem 10 dinara u telefonu, okrenem. Alo, gospodja, ja sam stigo, blago, šmeni, stiže i ja stigo. Za 15 minuta sam u kuću, puštim slušalicu, ja u kuću. Dobar, kad pogledam, sto postavljen ko sad. Sve puca pečeno, pile, supa, čorba, svašta, kolačići, ovakvi kolačići. I ja krenem da ručkam, pijem i razmišljam se koja bi ja budala bio. Pa za 10 dinara da upropastim zlatan brak. Super! Da vidiš ti, moj čole, ovo što ti pitaš našega Ajdemija, za razliku od njega, ja sam ti u krevetu fenomenala, ili tako? Tako je, Đuro. Ti crkni, ja sam ti u krevetu fenomenala. To je tačno.
Mogu da spavam 40 sati u cugu, to je čudo jedno. Sve rekorda baram. Ljudi, jeste li čuli jednu činjenicu? Ja sam polude, Tomo polude. Ja obožavam ono malu nevestu, Žimi majka, da ti kažem. Ja kad vidim malu nevestu, ja, to je takva fenomenal... Na televiziju. To je takva serija, čoveče. Ti, tam, u toj malo nevesti, u 47. epizodu... Ovaj, epizod. 47. epizoda ova kaže voljim, a 584. epizoda te. Voljim te. E sada, ono što sam poludeo, znači što? Već 14 epizoda niko nije uhapšen u tu malu nevestu. Ja da vam pričam, moram da vam kažem da sam počeo da sumnjam u pravosudni sistem Indije. Molim, Vučića da reaguje! Tako je, slušaj! A ljudi, da vi kažem! Ja kažem, slušaj, Edim, kad si spomenuo tu malu nevestu, ja treba da teram Koleta da gleda malu nevestu. To. Kažem, gledaj bre, Kole, ikad bi naš brak trajao ko ta mala nevesta, ali nije kraja, ne bi bilo. Ceo serijal, a? Nije kraj. Ja kažem nešto, pre neki dan šetam kroz Novi Pazar, kad pitam jedan, Boga ti mufto, kako se osjećaš? Rekao, vala pravo ti kaže među nama da osjećam se ko pravi Srbin. Što kaže ko pravi Srbin? Rekao, gledam sve ove turske serije. Znate koga sam dovela? Rade Jorović. O, ne boj! Polako, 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 dobar dan. Malo sam ljut na tebe, nisam rekla da ti muš od kuće, ali ipak ti si žena mog života. Recite mi, ajde šta mislite svako, ali iskreno, kome treba dati orden u ovoj godini? Tomo, da li imaš neko kome bi dao orden? Pa imam. Ko? Kome? Pa moj Živki bi dao orden. Živki, nije tačno. Ti, Hrvoje, brzo! Ja bi dao svojoj Laurici. Đošo? Ja bi dao... Ne znaš? Ne znaš, špicu. Ja da vam kažem. Orden ove godine treba da dobije predsjednik Toma Nikolić. Jer toliko ordenja je podelio da sam je zaslužio jedan, majko. Da, moj imenje. Upravo se. A je li ostalo ti kod nebe? Ostalo, to se štancuje kod nas. A, pitao sam vam, ostalo šta sam. Dele ordenje. A ja nemam pare, nemam kuću, nemam muža, ma nema šta, nemam. Al mi pritisak. Znaš koliko mi pritisak? Koliki? Pritisak mi veći od penzije. Penzije. Galantan, jel ti poklanja nešto, jel se otvara? Kaže, će da mi pokloni zvezde sa neba, će da mi pokloni dijamante, će da mi pokloni rubine i tako sve godinama priča. O dijamanti, ja sam videla samo kesicu sa majonez, piše dijamanti. A od rubini, kaže, će ti kupim za novu godinu rubin i evo ga ide nozi rubinovinjak. Bravo, majstore! Moram nešto da ti priznam. Slušaj da ti reče nešto veće. Kaži, ljepoto. Sad da li sam bolja? Ovo bolja, ne, ne, to. Neću da je vređam. Predivna je. Predivna je, ali rekla je da je mrtva trka. Ona je priznala, samo da zna. Ali moram nešto da priznam. Eto, ljubi i ja. Vera, dođi, bajke, te dobiti mi se korist. Ovako kad te gledam. Imaš bokom još dobre noge. O, ček, ček. Da je Jugoslavija stajala na ovakim nogama, nikad se raspala ne bi. Kao, tako je, tako.